6. septembar, dan kada je Lužnički kraj oslobođen od fašista u Drugom svetskom ratu, obeležava se kao dan opštine Babušnica. Svečane akademije u tamošnjem domu kulture, pored čelnih ljudi lokalne samouprave, prisustvovali su i predstavnici Ministarstva za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku, Ministarstva unutrašnjih poslova i Vojske Srbije, predstavnici Pirotskog okruga, gosti iz zemlje i inostranstva. Prisutnima se prvi obratio Dejan Lazarević, predsednik Skupštine opštine Babušnica. Iskoristili smo priliku da zatražimo ocenu prethodne godine. Vi ste videli kroz promo film da se lokalno rukovodstvo potrudilo i da će se truditi i nadalje da opravda poverenje građana koji su nam ukazali na prethodnim izborima. Mislim da smo imali šta da pokažemo, da je budućnost svetla pred nama i da ćemo kroz projekte koji su u pripremi i koji se i trenutno sada rade, da opravdamo, još jednom kažem, poverenje i da Babušnicu učinimo još boljim i lepšim mestom za življenje. U prigodnom dokumentarnom filmu predstavljeni su rezultati rada lokalne samouprave. Samo za investiciju u putnu, vodovodnu i kanalizacijnu mrežu izdvojeno je više od 110 miliona dinara. Nisu zaboravljeni ni turizam, poljoprivreda, kultura, sport. Čestitajući dan opštine svojim sugrađanima, predsednica opštine Slađana Nikolić najavila je da za Babušnicu dolaze još bolji dani. Možda je ovo danas prilika da građanima se obratimo, da čestitamo ovaj praznik u nadi, da imaju uvek u glavi neku mišlju da će živeti u nekoj lepšoj, u nekoj boljoj, u nekoj kvalitetnijoj budućnosti, kako sami oni, tako i njihovi potomci, i da će biti privilegija možda jednog dana, ako nastavimo ovim tempom, pa kako smo započeli, živeti u Babušnici, jedno malo mesto, jedna mala sredina, a zaista sa dosta potencijala koji trebaju da se iskoriste. Za razliku od prethodne dve svečane akademije, kada su septembarsku nagradu opštine dobili Dragan Ćirić, vlasnik D kompanija, i general pukovnik Vladimir Lazarević, na ovoj svečanoj akademiji to laskavo priznanje nije podeljeno. U kulturno-umetničkom delu programa učestvovali su operski pevač Marko Milosavljević i folklorni ansambl Doma kulture Babušnica. Prigodnom zdravicom goste je pozdravio Milan Jaćimović. Po završetku svečane akademije, čelni ljudi lokalne samouprave položili su venac na spomenik palim borcima u centru Babušnice.